Ljezgaš, da čovjek više ne može da te sluša. 300 miliona evra, izvolite, pa molim vas pogledajte, i ti ljudi hoće da vladaju. Jer nam je muka da te gledamo. Zaližeš se kao tele i samo pričaš. Ti si sreo, ne? Koga si sreo, muko? A dobro, ako je dobro. Sad nemojte da vam se pravdam za sve koga sam zvao. I baljezgaš, da čovjek više ne može da te sluša. Znate, ja sam završio pravni fakultet s najboljim ocenama. S najboljim ocenama. Državni fakultet. Vučiću, da li si normalan? Daj nam pauzu neku da možemo da živimo normalno, te ne gledamo jedan dan. Ti ljudi hoće da vladaju. Šta biste mi danas uradili? Ova deca bi me ovde s pravom obesila da imam 3 miliona evra prihode moje firme, a ne 300 miliona evra da mi firme imaju prihoda dok sam ja predsjednik Republike. Sram te bilo. Ako vi mislite mi idemo u Evropu, a da se mi sprdamo sa tuđim novcem, da ga ni podaštavamo, da je naša pamet mnogo preča i važnija i to što smo mi mnogo lepi, nego nečije 3 milijarde dolara, ne dinara. Ja moram vas pitam, a gde vi mislite da mi živimo? Ti si oterao mladost iz Srbije. Oterao sve što je pismeno. Ostavi ono što mora da ti sluša i da te uvažava zato što podaješ koricu hleba da preživi. Uzmite to, Mariću, ja ih imam. 300 miliona evra. Nesreće. Pa ti nemaš nikoga. Pa narod te ne voli. Porodica te ne voli. Deca te ne vole. Žene te ne vole. Niko te, ne voli. Svi moraju zbog straha da ti aplaudiraju. Policijom, izvolite dođite. Šta ćete da uradite? Spalite zgradu, šta? I naš je posao da štitimo živote naših ljudi. Ne zaboravite. Jesmo platili struju? Platili smo struju da vas zvanično obavestimo. I ovi tvoji bi te obrisali kao gubicom, jer im smetaš. Ja verujem sve, ali gluplje nešto nisam pročitao u svom životu. Ovo njegovo foliranje, bahatost, ponašanje, on će da razgovara s građanima. Sa kim da razgovaraš, nesrećno jedno. Mislio sam da znam nešto, pisao sam seminare, položio društvenu i pravnu metodologiju sa 10 na magistarskim studijama. Vučić mora da ode. Evo ja odmah vas pitam i hoću odmah to da uradim. Kažite mi šta je to?